E sad, eto, ti si imala prilike da vidiš i stvarno to bi jedan simpatičan susret. Da li ćeš je pozvati kod sebe da ona negde iznese svoju priču? Evo sad se javila, vidim kako da... Kako neću, ona se sama javila zato što Ana nepogrešivo ima intuiciju sa mesecom u Škorpiju, ja znam njegov horoskop. E ona se retko kome javi, evo to moram da kažem. Ona ima intuiciju da zna ko je dobar čovek. Ja nisam neko ko će da njenu priču ekranizuje zbog nekog šera i imu šer i bez priče o Ani Nikolić, znači ovo emisiju, ova emisija koja traje i trajeće uvek, jer ima dušu, ima tu jednu iskrenost, ali Ana je nepogrešivo znala kome može da piše otvoreno i iskreno. Ja jesam jedna od tih i ja, i ako bude žao dođe kod mene, mi ćemo da pričamo o svemu iskreno. Pa da, iskreno, ko što bismo pričali da smo se srele u Kralje Petra, ko što smo se srele nekoliko puta i ona ima svu moju podršku u tom delu lečenja. Nema podršku više moju u ubijanju sebe.